Dosta dugo nije svirala u Beogradu, zašto vas toliko dugo nije bilo u Beogradu? Pa, nismo svirali jedno godinu dana, mislim, pre toga smo se ono maksimalno isviravali, tako da ono... ja mislim da nema potrebe više od jedan po dva po godišnji svirati. Bar ne u jednom gradu, bilo kom, naročito u Beogradu. Dobro, sad je ovaj koncert okvir ove promocionalne turneje, albuma je Dan za danom. Vi ste krenuli na tu turneju, recimo nedelju dana, kako je sada teko stvari? Pa ono, bili smo prošle nedelje u Srpobranu, sad smo, juče smo radili koncert u Zrenu, danas u Beogradu, sledeće nedelje ćemo u Čačku i onda po Gornje Milanovcu, tako da ono, kao, ima nekih 12 gradova koji će se uraditi od 2. decembra, to je to. Imaš nekih informacija kako ide, odnosno kako prolazi album Dan za danom, doduše on se pojavio pre nekih 6 meseci, ako ne i više, kako je do sada ono kao prošlo ovaj, kod ljudi ta ploča? Nije pre 6 meseci, pojavio se u junu mesecu, znači ono kao ima nekih 4 meseca, pa dobro, to je naša najprodavanija ploča do sada. Verovatno zato što je urađeno za veliku firmu. Ono, za ova vremena sasvim pristojno, okej se prodaje. Reci mi, da li si zadovoljan ti ovaj, saradnjom sa PGP-om? Da. Dobro, ovaj, došlo do nekih izmena tamo, ali u suštini jesam. Reci mi, ovaj, da malo popričamo i o ovom večerašnjem koncertu, da li spremate neke posebne, iznenađenja za beogradsku publiku? Pa da, pazi, ono, bit će tu dosta naših prijatelji kao gosti, ovaj, pojavit će se i Arboli, koji su ovaj, već radili par koncerta s nama, onak je tu magični Ćira, ovaj, jedan književnik sa juga Srbije, koji je izdao par knjiga, i koji inače naš prijatelj radio s nama jednu pesmu na albumu Dan za dan, Džabuki boj. I on kao čekam da će doći neki naši prijatelji odavde iz Beograda i tako da. Verovatno će biti dobra zabava. Krenjenim u poslednje vreme ima ono prilično dobru scenu. Reci mi ono neko tvoje mišljenje o trenutnoj onoj situaciji market pitanje rock'n'roll Zrenjanin. Pa pazi, Zrenjanin u suštini nema scenu, on ima dobrih rock'n'roll bendova, mislim i sem nas tu su još i Gluve kučke i Oružje protiv otmičara i Free Shop i sad izdao album. I ima još pobednici gitarijade Jelena u parku Jura, tako da ono ima puno bendova, ali u suštini su svi različiti, znaš, scena je kad se nešto pojavi, pa kao svi imaju isti zvuk, ovde nema niko sličan zvuk, što je ono kao sasvim ok i dobro. I baš što se tiče Instant Karma, ona mislim na nekom tradicionalnom rock'n'rollu, ono od Chuck Berry'a, Stonesa, Beatlesa, Who, Kingsa, pa ono nadalje, ali kad pogledaš ono u Engleskoj je i sad taj zvuk ono sasvim, možda čak i najjači sound u trenutno. A i ostali bendovi su onako imaju neki ono dosta pop zvuk, ali mislim toga nema u Srbiji, tako da je to sasvim ok. Dobro, Instant Karma ima i ono dosta ritma i bluza i onog žestokog, tako da je to on. A reci mi, kada se pojavio Dan za danom album, odnosno kada je ono kao krenula promocija, dosta je bilo poređenje baš sa tim ovaj, novim engleskim zvukom o kojem si ti malo pre pričao. Reci mi, da li se ti slažeš, odnosno da li Instant Karma baš odgovaraju takav poređenje? Pa ne, u suštini, mislim, naš, postoji neka povezanost s tim što je, kao eto, otprilike imaju taj, i ti engleski bendovi imaju otprilike, naš, taj prizvuk 60-ih koji je Instant Karma. A mislim da Instant Karma ipak ono, više vuče neke ritam i blues bendove, no, dobro, s početka 60-ih, Yardbirds, pa na kraju ono i Dr. Feelgood koji su ono 70-ih radili, i mislim, ono, gomila bendova, mislim, mi negujemo neki naš sound, tako da, znaš, ono, sad, to je sound koji nikad nije bio ono posebno aktualan, ali znaš, to u suštini nema veze, radimo ono što volimo. Kada da kažemo nešto o ono, daljem planovima Instant Karma, znači kad se završi ova promocionalna turneja, šta dalje? Pa ono, mi smo planirali u januaru mesecu da izdamo jedan božićni singl, ovaj, pošto su nam ostale neke 2-3 pesme sa albuma Dan za danom koje nisu objavljene, nažalost, tako da verujem da će se to pojaviti u januaru i ono, mislim, nema nekih posebnih planova, planovi su sledeće godine se pojavi kompilacija na CD-u i ono, kao, da budu svirke, mislim, to je to. Dobro, Sale, hvala ti i sve najbolje. Hvala i tebi. Ona dolazi kao sunce posle kiše. Ona dolazi uvek kad mi treba više. Ona dolazi da mi rane moje leči, da mi kaže lepe reči, da mi pruži sve što treba. Ona dolazi kao oblaci sa neba. Ona dolazi kao sreća posle tuge. Ona dolazi, želim da je oči gledam.
da joj kažem da je volim, da joj pružim moje ruke. Ona Oh.